Koliko je svet, mislim sad čitamo ovih dana, Amerikanci dižu buku, Rusija i Turska su na ivici rata zbog Idliba, zbog tamo njihovih, uništeni su neki silni tenkovi, konvoji koje su ovi poslali džihadistima u Idlib, Rusi su tu reagovali, navodno su odnosi zaoštreni. Šta vi mislite o tom odnosu Erdogan-Putin i šta oni uopšte rade po tom pitanju? To je meni jako simpatičan odnos. Podsjeća me prvo na istinu o toj univerzalnosti čoveka, šta sve čovek može da radi. Da ti zapravo ne možeš da pronikneš u to šta ko vuče, koje konce, kako ljudi mogu to da rade, ne rade samo njih dvojice, nego to rade. Evo i naš predsjednik zna da kaže u jednoj varanti jedno, u drugoj drugo, pa ga onda i hvataju zato, kaže, vi ste govorili to i to te godine, kada ste bili u Radikal, govorili ste ovo, kad ste bili na prednjak u početku drugo, u predizbornoj kampanji treće, sad govorite četvrto. Dakle, sa političarima se i podrazumeva ta varijanta da oni negde laviraju i da se snalaze, što bi rekli. I po definiciji politika. Šta je to politika? Pa onda još diplomatija kao još jedan začin C na sve to. Meni su se gadili političari od početka i diplomate još više zato što su oni političari u belim rukavicama. Mislim, isto je to priča. Mnogo laži je prisutno. Sad kad govorimo o njim dvojici i kad posle te reči mnogo laži je tu prisutno, svakako tu mora da ima i laži. Kad bi se samo analizirao taj odnos, onda bi rekli da je Erdogan rekao mnogo različitih stvari u različito vremena, pa čak u jednom momentu mislite da navija za Putina, u drugoj imaš utisak da je protiv njega, u trećoj varijanti njega spasio Putin, u četvrtoj varijanti radi mu iza leđa, u petoj govori u korist Ukrajine, u šestoj, mislim, dakle, dvije u stvari, onda ocrnite jednog čoveka koji je stvarno rekao različite stvari u različito vreme. Ali to nije, ja mislim, evo sad mi o tome govorimo, to je, ja mislim, svaki običan čovek koji je, evo sad tamo negde sa šargarepama i belim lukom u njivi, on to zna. Ja sam recimo čak imao prilike da slušam ljude, ajde, tu negde od Požarevca, jedan je rekao, pa ja ne volim Amerikance samo zbog zlatice. Krompirova zlatica mi je dovoljno da ih ne volim. Mislim, on bi pre te krompirove zlatice je bolje živeo. To važi i ovo je u celom tome. Nisu ljudi glupi, ne postoji ni jedan čovjek koji ne razume šta se događa među njima, a da se pogodi šta oni misle. Da li oni misle to što govore ili ne. To ne može niko. Dakle, ne postoji taj čovjek koji će to da kaže. Ali ja to odgovaram na takvo pitanje upravo to da bi rekao. Dakle, da bi, da kaže nekom čovjeku običnom, rekao, bre, ti to znaš i nemoj nikoga da pitaš jer tebi je to sve jasno.